Ćao, dobrodošli nazad na moj kanal i hvala vam puno što gledate. U proteklih 10 dana kupovala sam razne neke stvarčice. Kupovala sam u Aleksandar Cosmeticsu, kupovala sam nešto od Makeup Revolutiona i Golden Rose, tako da sam htjela da vam pokažem šta sve ima tu. Tako da, ako želite da vidite šta sam ja to kupila, ostanite da gledate. Tako, prvo ćemo da krenemo od Aleksandar Cosmeticsa. Stvarčica koja me dosta oduševila kada sam je vidjela. Već sam planirala tako nešto da kupim, ali na nekom inostranom sajtu. Tako da kad sam vidjela da se pojavila u Aleksandru, oduševila sam se. U pitanju je ova kutija za četkice. Jako je lepo urađena. Mislim da je u pitanju neki jako čvrst karton i preko je neka eko koža. Dosta je veliko, ne izgleda tako veliko na slici kao uživo. Dosta je veliko, tako da i one najvišlje četkice mogu da vam stanu tu. Ovako se otvara na dva dugmeta i imate ovako onda dve čaše, recimo da podelite u jednu čašicu četkice za lice, a u drugu četkice za oči. Stvarno sam se oduševila, stvarno mi je ovako proizvod ovaj baš odličan i svaka im čast za ovo, stvarno je super. E, idemo dalje. Iz Aleksandar Cosmeticsa sam kupila četkice. Uzela sam Kaline tri četkice. Jedna je, samo sekundu da vidim, dve su za lice i jedna je za usne. U pitanju je ova lepezasta četkica Kalina. U pitanju je 305 za highlighter. Imam ovu 306 za korektor. I imam ovu 321 za usne. Ne znam tačno njihove cene, ali ostavit ću vam dole u opisu videa link sajta pa možete sve to da pogledate. Šta sam još kupila? E ovako. Kupila sam tri pudera u stiku. E ovako oni izgledaju. Uzela sam tri nijanse. 02, 04 i 05. Sad ću vam reći, samo da vidim nešto. Oni imaju po 6 grama, jako su dobri, pokrivna moć im je fenomenalna. Ja sam ih koristila i već neko vrijeme planiram da ih kupim i sada je to došao red na njih. Stvarno su odlični. Mislim da sam probala, otkako su mi stigli, ovaj 05. Sad ću samo da vam otvorim da vidite kako to izgleda. Snimit ću zaseban video o tome. Dakle, evo vidite kako on izgleda. Jako je kremast, jako lepo pokriva. Ja stvarno volim ove pudere i drago mi je što sam ih sada i uzela. Ovaj 02, on je jako svetao, ali njega sam uzela prosto da bih ga koristila kao korektor. Dakle, nisam ga uzela kao puder, nego da bih ga koristila kao korektor da bi prikrivala neke stvari. Uzela sam jedan ovaj banana puder, on je za korekciju lica. Već sam ga koristila i stvarno je super. Ovaj ima... Ima isto 6 grama, kao i ovaj u stiku. Pravo da vam kažem, mnogo dugo traju ovi njihovi praškasti puderi. Imam nekoliko i stvarno, znači, traju mi čitavu večnost. Uzela sam jednu ovu bazu za senku. Uzela sam u crnoj boji, zato što mi je ona odlična podloga za smokey eyes. Dakle, nebitno koja je boja smokey eyes, podloga je uvek crna. I ovo je jako kremasto i jako se lepo ti praškasti proizvodi blendaju preko, tako da ovo je super stvar. I mislim da su od Aleksandar Cosmeticsa dve poslednje stvari, ova dva ruža. Dakle, ovo je Butter Gloss, sjaj za usne. Ostavit ću vam slike svočeva, neću vam sad svočevati, samo ću da vam otvorim da vidite. Jako je lep, nijansa se zove Creme Brulee. Naručila sam još jedan, ali njega nije bilo, tako da morat ću negdje usput kada budem prolazila pored Aleksandra da ga kupim. I ova je NYX Soft Matte Lip Cream u nijansi Transilvanija, dakle to je ovaj koji imam na usnama. Dakle, svočeve ću vam ostaviti u videu.
E ovako, sada ćemo da pređemo na Golden Rose. Kupila sam 4 mat ruža, njihova nova. Neko vreme sam ih tražila non stop, ali sad su se pojavili u Liliju. Tako da ih ima ono sad baš, mislim, na sve strane možete da ih nađete stvarno. Uzela sam 4 nijanse, znači da vam otvorim sve da vidite. Takođe ću sliku svočeva da vam ostavim u videu. Dakle, oni izgledaju ovako. Uzela sam te 4 nijanse. Dakle, ova prva je kao boja kajsije. Ovo je nešto baš onako malo tamnije, što znam, između ljubičaste i bordo. Pink, i ovo je neka onako hladna, ljubičasta, svetlija boja. Mislim da sam je imala u nekom od videa na usnama. Super je. Dakle, to su ta 4 ruža. Uzela sam i 2 ova ruža u olovci. Evo vidite kako izgledaju. U pitanju su nijansa broj 10 i nijansa broj 02. Dakle, to je to od ovog Golden Rose-a. Sljedeće stvari su od Makeup Revolutiona. Dakle, prva stvar jeste ovaj Ultra Face Base Primer. Mnogo je lep, mnogo lepo drži šminku. Lice bude onako zaglađeno, osveženo, bude super. Jedina stvar koja se meni ovde ne sviđa, a to nisam pročitala na sajtu kada sam poručivala, da ovaj primer sadrži dosta silikona i dosta je onako, kako bih vam rekla, po sastavu je dosta veštački. Jeste da stvarno savršeno, savršeno drži šminku, ali eto, iz tog prostog razloga mi se uopšte ne sviđa. Sljedeća stvar je Revolution Pro Illuminate, dakle iluminator. Nije mi delovao ovako ogroman, ali pakovanje je ogromno i stvarno je pigmentisan savršeno. Dakle, evo možete da vidite, ostavit ću vam čak i sliku u videu. Stvarno je savršen. Sljedeće stvari jesu... Prva stvar je paleta koju sam ja tražila nenormalno dugo. U pitanju je Ultra Blush Palette Golden Sugar. Dakle, mnogo sam je dugo tražila na svim mogućim sajtovima koje prodaju Makeup Revolution, ali nisam mogla da nađem. Eto, pojavila se na tom engleskom sajtu, tako da sam odmah sam ugrabila jednu. Pigmentacija je neverovatna. Dakle, vi ne možete da verujete kako je ovo pigmentisano. Sada ću da vam pokažem. Dakle, evo vidite. Ne znam koliko možete da vidite na kameri, ali ovo je fenomenalna paleta. Uzela sam te palete pošto sam čula jako lepe recenzije za njih. Gledala sam. Uzela sam prvu ovu. Ovo je Romantic Smoked. Ima jako lepe nijanse. Deluju mi jako lepo. Nisam još isprobavala ništa. Ali pigmentacija mi deluje onako jako zadovoljavajuća. Stvarno je super. I druga paleta jeste
Iconic 2. Mislim da je ovo... oni su napravili ovu paletu istu kao Naked 2. Ja imam Naked 2, tako da ću onako baš lepo da ih uporedim i da... Mislim da ću čak i da napravim ovaj recenziju o tome kako se ponaša jedna naspram druge. Dakle, to su te stvarčice koje sam ja kupila. Ima jako lepih proizvoda, jako su kvalitetni proizvodi. I poslednja stvar koju sam kupila jeste ova stolica. Slučajno sam naletala nju, pre par meseci sam gledala neke po nekim prodavnicama na internetu i videla sam čak i ovu i bila je znatno skuplja, međutim ušla sam slučajno na internet i našla sam je po nekoj smešnoj ceni u Jisku. Mislim da je koštala 3000 dinara. Fenomenalna je, sad ću da vam pokažem, rasklapa se. Dakle, samo da vidim na kojoj strani na ovu. Malo nezgodno kad imam jednu ruku. E, rasklapa se i ovako. Evo vidite, super mi je zato što mi je za teren odlična. Dakle, kad idem da šminkam i kad imam njih 5-6, stvarno mi je naporno da se savijam, a ona je dosta visoka, baš je prava kao barska stolica i odlična mi je. I to je posljednja stvar koju sam kupila. I uradit ću recenziju ovih ostalih proizvoda koje sam kupila. Nadam se da ste uživali u videu, ako vam se svideo, pretplatite se da biste bili u toku svaki put kada izbacim neki novi video. Kliknite like, ljubim vas, vidimo se u sledećem videu, ćao!